Asta! Šalimo se malo. Halo, dobroveče, koga imamo na vezi? Av? Halo. Dobroveče. Av? Dobroveče. Kako ste, ko je sa nama? Ovde je Đorđe iz Niša. Veliki pozdrav, Đorđe. Iz bivše Ivanove tazbine, Niš. Da. Jeste, jeste. Idemo Niš. Zovem, zbog Uroša. Izvolite. Uroše, ne vidim te. Tu sam. Dobro jutro. Dobro jutro. I dobra ti sreća. Hvala takođe. Učinio si jedno dobro, dobrotu jednu. Prihvatio si osobu koja je bila 6 godina u jednom paklu. Ovog sam čoveka gledao u prošloj sezoni i video sam ko je i šta je. Čuo sam o njemu mnoge stvari i neću da diskutujem o njemu jer on je nevažan. To je čovek koji se bori za kuće, a ne spominje svoju decu. Evo, spomenuo je malo pre kad je rekao da neće da ide da otima decu i da kidnapuje nešto. Tako da... Uroše, želim ti sve najbolje. Hvala takođe. Želim ti mnogo sreće. Pomozi Jeleni dok možeš, dok se ne snađe. Jer si stvarno dobar dečko. Gledao sam te par puta dok sam dežurao na klinici, pa sam govorio, ovo je stvarno dobra dečko koga nikad nije nikoga vređao i mada su ga napadali i neka kuma i ne znam ko sve, oprovocirali ga, ali si bio si čovek. Puno te pozdravljam, želim tebi i tvojoj mami koga imaš, tvoju porodicu, a ovo nebitno stvorenje, o njemu neću da diskutujem, jer njemu je važniji ker da govori pola sata, a da ne spominje svoju decu. Sram te bilo. I doviđenja, voditeljko, svaka vam čas. Prijatno vam. Hvala puno, Đorđe. Veliki pozdrav za nas. Pozovite nas još neki put i rado ćemo vas uključiti. I hvala vam što ste toliko strpljivi što čekate sve do ranih jutarnjih časova da se uključite. Veliki pozdrav za vas i za Niš. Hajde malo da prokomentarišemo Anitu, Anđela. Ivane, ti si bio u sukobu sa njih dvoje i to kao da ne jenjava. Jel si gledao njihovo gostovanje? Gledao sam, da. Uključio sam se u jednom trenutku. Jeste, da. Pa nisam promenio nikakvo mišljenje. Eto, kad već imaju oni prilike o meni da pričaju i u celoj ovoj situaciji, evo ja da iskoristim priliku njima. A ono što sam negdje govorio, vidim da ne vidim nikakvu perspektivu u celoj toj priči. Ne čujem ni od njih za ovih 15-ak dana da imaju neke ozbiljne planove, osim te Kube i ne znam čega još, Arube. Ne vidim nikako spajanje, ne vidim ništa. Čujem sad i te priče o Anitu, Anđelovoj porodici koja ne prihvata Anitu. Sve mi je to onako bilo, baš onako kako je bilo i u sezoni. I dalje sam tu negde na Matorinoj strani. Mislim da je Matora, kao što reče malo pre neki gledatelj, ispala Jack, evo neću ja kažem da je ona sad tu nešto strašno nadrljala, spasila se i ona, spasila se jedne bede u životu, nekog bezveznog i ne znam kakvog života, tako da verujem da će ovo da traje kod Anite i Anđela dok ima love. Kratko i jasno. Dobro. Uroša, kako ti komentarišeš, ili si ti komentarisao njih, vi ste isto bili u sukobu u Beloj kući, je li tako? Nismo mi bili u sukobu. Ali imali ste par okršaja, ti i Anđela? Nismo imali mi okršaja, imali smo isključivo negde, ajde da kažem, hajde zbog Anite možda najviše, da je ono u par situacija. Ja stvarno, evo, reći ću, ja uvek negde imam svoj utisak o ljudima koji ne može niko da mi pokvari, niti dozvoljavam da mi bilo kakva neka situacija data u trenutku pokvari te moje utiske, čak i ako tu u trenutku tom loše utiče na mene. Kao što je bila situacija sa Anđelom i Anjušom, na primjer, bila je ta svađa negde gde je normalno, ja sam na Anjuševoj strani, samim ti što smo drugovi svaki dan tamo, ali sam negde pokušao Anđelu da objasnim
da samim tim što vidi da ne zauzimam tu stranu po svaku cenu, da skačem nešto na njega i to, nisam ni morao da mu objasnim, video je on te stvari dovoljno. Da sam dolazio u situaciju posle toga da mi Anita nešto dobacuje, kreće da mi se tu izrndava. Ja samo pogledam Anđela i on govori stani, stani, prekini njoj. Krenem se dere, gde sam ja, imali smo to neko međusobno poštovanje. Stvarno meni na početku značio mi Anđelo, dosta smo onako i pričali i šetali, dosta u tim situacijama. To on nije slagao kad sam ja na toj podeli rekao, eto, da smatram da ne mislim... Dobro, on ima još to je jedna od njegovih tajnije za Anitu. Da, apsolutno ne, to je koja je to, to je Bojana rekla, znači, i možeš misliti, ljudi koji jedva čekaju da se te stvari, to su budalaštine, svako koji ima i ole mozga može mu bude jasno. O čemu se to radi? Jedina tajna što se moja žena zaljubila i to je jedina tvoja tajna i istina. Da. Čuj, tajne on ima kao neke žene. Da, pa evo video si da imam tajnu koja je tebi život okrenula na 180. Pa upravo sam to i rekao, jedina tajna je moja žena koja je izašla na videlo. Koje ti tajne ima? Pa dobro, druge dve nisu izašle na videlo jer su očigledno druge dve osobe ćutale bolje. Da. Znači, tri su različite i još dve različite osobe. Naravno. Tamo nema kamera, pa sve su to tajne. Pa evo, očigledno, ima pa ti se desilo šta ti se desilo. Tako da, opet kažem, pričaš o stvarima koje baš ti ne bi trebao da priča. Ništa za Anđela, kažem ti, negde stvarno ga smatram da je dobar momak negde, eto, vaspitan je, dobar je momak, ja sam to cenio kod njega, cenio sam te neke stvari, te sitne stvari koje, eto, stvarno u tim trenucima na početku, gde sam ja upadao u te neke depresije, ta neka ludila, gde sam došao, s kim sam došao i to... On dosta imao nekih normalnih stvari da mi kaže i dosta smo tih razgovora normalnih vodili. Gde sam ja to rekao, na primjer, i za Samira mi isto to. To su retki su ljudi gde smo mogli da pričamo i provodimo vreme da nema nikakve veze sa realitijem. Da ne pričamo nikada o realitiju, nego o nekim banalnim stvarima iz života. Si čuo sa Samirom, s obzirom da ti kao čovek da ste bili na ratnoj nozi do samog kraja, ti si je, mislim, i naveo za najgoru osobu, ali ti je tako? Ja sam prvog dana navodio. Da. Znači, mi smo imali, ja prvo moje navođenje sam naveo nju, bebicu i ne znam koga i završio zatvor. Da, ona te nije štedela, ni ti nju. Ma da, pa nema šta, mislim ja... Koja je najgora osoba s kojim si boravio tamo? Pa rekao sam već, evo, bebica nek bude. Bebica? Pa da, mislim ono. E, kad smo kod bebice, Ivana je na intervju na završnoj žurci, ja sam pitala Teodoru i bebicu upravo ovo pitanje, koja je najgora osoba s kojim ste delili prostor, oni su naveli tebe. I bebica i Teodora, za Teodoru znam, to su čuli. Oboje su naveli tebe, ja se sećam, ja sam uzimala intervju i bilo mi je vrlo interesantno, rekao da ne zaboravim kad te vidim i evo prilike u budući. Za Teodoru mi nije čudno, zato što sam to negde shvatio u određenom trenutku, iako sam bio njihova, mogu reći, podrška. Nije mi ja sam bebica, a u stvari mi je u suštini ja sam. Ja sam neko ko je bebicu maltene dizao u nebesa i branio ga i od Miljanine porodice. Bebicu je neko, ono što većina ljudi primetila, Bebicu je neko ko se poslednjih mesec dana preokrenuo totalno u realitiju i mislim da to nije njegovo pravo mišljenje, jer nema razloga da bude tako, zato što me je dve godine maksimalno branio. Do pre mesec i po dana me je branio, nemoguće da ja budem najgora osoba po njemu, za Teodoru znam, zato što ja znam dosta stvari o Teodori. Iz privatnog života. Iz privatnog života i iz drugog realitija. Mi ne znamo, kao što svi znamo, evo ja ne znam. Pa dobro, ima, mislim, mene to ne zanima, niti se bavim Teodorom, baš uspojno sve tu zabole me ona stvar. Bebica je neko ko je, eto, morao, ja moram tako da kažem, da se prikloni toj nekoj strani koji nije podržavao ceo reality. Čak i sa Anđelom i sa Anitom bio u onom sukubu. Tu je već video da ako tu negdje napravi grešku, da neće dobiti ni podršku, možda je on brinao o Teodori, ali baš mi briga, što se mene tiče, više ne mora da mi se javi u životu, niti će mi se javiti, niti ću ga igde sresti, ali mislim da to nije njegovo mišljenje. Za Teodoru znam da jeste, a za njega mislim da nije, da je morao zbog nje, tako da kaže. Dobro, pa upravo je to parametar toga što ja pričam, zašto jeste bebica jedan najveći smećer za mene, kog sam ja upoznao čovjek. On kaže, to nije njegovo mišljenje, čovjek nema nikakvo mišljenje. Čovjek nema nikakvo mišljenje, čovjek je koringišpil, čovjek je bio u stanju da proda celu svoju porodicu i šta sve, sve što sam negdje unutra... Ali što se skrasio na kraju? Ma, gde se on skrasio, Ivana? Pa sa njom, mi dvojno su od početka zajedno. Ma ja, bre, nek su bre živi i zdravi i ona. Jel ona jedna, jel jedna od stajanja koju imaš vezano za nju? Ma, neću ti ja ništa reći, bre, čovjek. Delić? Neću ti ja ništa reći. Teodora. Ili deli se Teodora u pitanju? Pa dobro, Ivana jeste, da, da, to je sigurno, zašto znam, verujem, verujem... Sećate se da su njih troje bili tema. Biće tu snimaka, izaći tu još snimaka, čuva se to ovoj tajnosti. Pa to je to. Ja bih sad, evo, sad tek shvatam da je rang, na primjer, meni su to iste devojke, Jelena Ilić, Teodora Delić,
evo, da ne pominjem ostale, ali neka gledaoci skapiraju. Tu je taj rang. To su te devike. Ne mi sad nema veze sa njim, ništa. Dobro, nego... ti si bio u braku sa Jelenom 6 godina. Jesam, slažem se. Ne, bio sam u braku 10 meseci ukupno. Da, pardon, a u vezi 6 godina. Jesam, ali to ne znači da sad, evo, ne vređam previše. Šta smo rekli jedno drugom, rekli smo. Ali to je to. To su žene, prevaranti, žene koje nikako ne mogu... Lepo si rekla, oni su se skrasili sada, Bebica i Teodora. Glupo je sada iz ove perspektive da mi kao učesnici prognoziramo bilo kome ko će koliko da traje. Evo, ja sam malo preko za Anđelinu i tu mislim da će traju dok ima para i tako dalje. Glupo je to, ali to su žene koje nemaju... Kad pogledaš njihovu kompletnu prošlost, ajde, Teodora je dosta mlada, nestalne su, nestabilne su, nemaju, pa čak i neke malo ružnija prošlost, one je nemaju. Jel me kapiraš šta hoću ti kažem? Moja žena, na primjer, nema, ona čim završi neku priču, ona briše ceo taj život. Nemaš ništa iz njene prošlosti, osim sad ovoga što izlazi. Takva isto i Teodora Delić, Jel treba da pominjem šta je radila? Na kraju je moja žena, sadašnja, oprala sve te klinke. Bukvalno ih oprala. Ova se gledala sa Gačićem celu sezonu. Pravila budalu od Bebice celu sezonu. I on to video. I ja se smeju, još ga ja ubeđivo, ja ga spašavao. Znači, ali, nit se pipnula sa njim, nit ga dirala za polni organ, niti je bila u braku. Moja žena to sve uradi iz zadnjih mjeseca. Gora od njih. Gora 5 puta. To ostaje za ceo život. Evo, neka sam ja najgore, neka sam loš i moji pravi ljudi kažu meni šta god hoće. O svima nama. Druže, to ti ostaje za ceo život. Znaš, neko će sutra... Evo, mene ne mora niko više da ima. Pritom, odmah kažem, ja ne planiram da se ženim ponovo. To nikad ne znaš. Ne, naravno, Ivana da ne znam, ali ne planiram. Znaš, moraš da vodiš računa. Uf. Uroše, Teodora ili Jelena, koja je moralnija? Kad se već dotakne... Koja žena sveća? Osim toga što to stvarno ostaje negde za ceo život, sve to što se ovde dešava, naravno te takve stvari, te krucijalne, da kažem, neke greške, ti potezi, kao što je imala i Jelena ove godine, ali smatram, to što sam ja Jelenu pitao u tom zatvoru, je li moguće da imaš tolika muda da... nego ideš preko svega, jer očigledno je to toliko želela i samim tim smatram da je apsolutno 100 puta bolje od devojaka koje su spremne da trpe i foliraju po svaku cenu upravo zarad tog kadra čuvenog u kom se priča. Ili čekaš da Teodora trpi nešto ili kako? Teodora i mnoge devojke. Ko još trpi? Pa niko mi trenutno ne pada na pamet, ali... Sada, evo da me pitaš, mislim da mnogi trpe. Kao i mnogi muškarci u realitiju što su trpeli neke stvari. Kao što su meni govorili za Jovanu, da je jedini moj način bio da ja izbegnem da trpim i da se pravim da sam u vezi i da se pravim da mi je super. Što sam ja govorio, ako si gledala, govorio sam posljednjih 100 puta da neću, to sam Jovani govorio, neću da trpim po cenu. Govorio sam, evo ti stvari ovamo, evo ti garderober, evo ti ovo, evo ti ovo, sve pobacaj. Ne interesuje me, neću da trpim i neću da radim nešto na silu, da bi ja kao kupovao mir do kraja, da bi nas kao podigli novinari u 4:15 ili 15:00 do 4:00, nije ni bitno. Ne želim da radim nešto što mi organski jednostavno ne... Da. Mnogo se je pričalo o tvojoj vezi i romanci sa Jovanom Cvijanović. Da si ti tu bio iskren? Sećaš se da li si davao lažnu nadu? Bile su nominacije, ja se sećam, jedne s drugima gde ste ti i ona bili nominovani. Onda ti sa, čini mi se, Majom Marinković. I mnogi su govorili da ti nju, kako kažu, vučeš za nos, da si joj davao lažnu nadu. Jel jesi? Vi ste imali i odnose u toaletu, a nakon toga ti se ograđivao. Kako gledaš sada na to? Evo sad ću ja tebi da kažem jednu stvar. Jer isto je jedan dobar deo tvog učešća je ona obeležila. Ne možemo da je sad zaobiđemo. Okej, okej, okej. Evo, da kažemo da ja jesam davao lažnu nadu. Pa ili jesam? Vodit ćemo se tim. Pa evo, doćemo i do toga. Isto tako, može se reći, na osnovu mnogo više dokaze tih stvari koje su joj, da je meni Maja možda davala lažnu nadu. Ko je tu kriv? Maja ili ja? Ja sam kriv. Ja sam krivo što sam sebe doveo u situaciju koju sam doveo. Isto tako i Jovana. Jovana od prvog dana kad je mene upoznala, upoznala me kao neko koji je prišao Maji i rekao da mu se sviđa Maja. Grešiš, prvo sam bio s Majom u izolaciji. Nedelju dana. Ne, ne, znam, to je bilo jedno za drugim. Ali jako je bitno hronološki, zbog čega? Zbog toga što
Prvi put kad sam bio s Majom u situaciji, kad se ona isponašala kako se isponašala, onda smo negde sedmog dana, šestog, petog, šestog, sedmog dana, nešto popričali u izolaciji. Do tada nismo reč progovorili ja i Maja. Da si mi rekao, naj makni se, brate, posle ovoga. Razumeš, totalno mi je to bilo. Gde mene odmah sledeće neko, Nelje, stavio s Jovanom u izolaciju. Znači ja se vrlo dobro sećam stvari. Da je Jovana ušla sa mnom znajući da se meni sviđa Maja. I sada, normalno, u tim situacijama gde sam ja doživljavao s Majom tu svaku noć te gluposti, a to je da se jedno dešava van ovoga, drugo se dešava za ovim, znači sve to o čemu sam već pričao, gde je meni opet bilo negde, da kažem, šmekerski je da ja ćutim i ne pričam šta se dešava, nego da govorim, jeste, ja sam budala, ovo, ono, dok nisam na kraju poludeo, posle 100 puta i rekao, nisam budala, desilo se to, to, to i to. Ali sam neko vreme ja to ćutao, rekao, ajde, šmekerski, nego sad ja da se pravdam ljudima, da objašnjam, u stvari sam ja u pravu, da je ova priča nigde veze. I onda sam, da skratim, sa Jovanom, kad sam ušao u izolaciju, negde Jovana sve to znala, pa šta se desilo? Desilo se to da neću s Majom pričam u životu, zašto? Ljuci, normalno sam ljut zbog toga, toga, toga i toga. Nakon toga, opet sam pričao, bio, kada je bila neka emisija, nešto sam pokušavao da objasnim tu šta se tačno izdešavalo, i sve to Jovana zna. Sve to ona znala i pre ovoga svega. A to je da sam u nekom trenutku već Jovanom krenuo da imam nešto, dok smo bili u izolaciji. I ona je znala da mi nećemo ući u vezu, da ja neću ući u vezu. I onda kada su krenula ta pitanja, to kad je bilo prvo, prvo je bilo pitanje gledalca uveče, pa sutra dan Maša preko dana, ona je dobila 3-4 pitanja. Kako je moguće sebi dozvoliš da imaš seks da s nekim ko neće bude u vezi, da je ona sva bila, ja sam usto rekao, mi jesmo u vezi, ja se sećam toga ko je juče. I to je Jovana zna. Ona je odmah mene pitala što si rekao taj datum preko, da bi rekao bilo šta, da ne bi bila najgora čoveče. Da se kažeš zbog odnosa sa Jovanom. Naravno da se kajem, to mi donelo najgore nešto. Meni je to nešto najgore što sam ja vidio u životu. Hvala, Uroš, što ćemo pogledamo samo deo tvog i Jovaninog odnosa